Od dolaska na čelo grada, nova postavka gradske vlasti nije uradila ništa što je obećano tokom predizborne kampanje, kažu predstavnici odborničke grupe SPS Jedinstvena Srbija. Oni su na poslednjoj konferenciji za medije istakli da od ulaganja u infrastrukturu najviše zavisi razvoj grada, a stanje u ovoj oblasti u Valjevu je, kažu, očajno. Novi strani investitori i saobraćajnice su nešto čime se može pohvaliti Republika, a ne gradska vlast, ističu predstavnici ove opozicione koalicije. Nažalost, žurka će morati da sačeka, jer nema ni jednog razloga za slavlje. Umesto kosmosa u malom, kako je najavljeno, dobili smo jedno ništa u velikom i tako u svim segmentima našeg svakodnevnog života, počev od privrede, poljoprivrede, kulture, sporta, turizma, javnih investicija, a da ne nabrajam dalje, ništa, ništa i ništa. Centralne gradske ulice su u užasnom stanju, nema kapitalnih razvojnih projekata, ni javnih investicija, nema ni na vidiku ideja za objekat Doma vojske i bivše zgrade Napreda, a o seoskim putevima je sramota i govoriti. Sve ovo krajnje dobronamerno govorimo, da ne bi bilo sličnih problema sa ulicom Vuka Karadžića, za koju svake godine ide priča da će se rekonstruisati, a nikako da počne. Dakle, ovde se jasno vidi da gradska vlast nije uradila ništa od onoga što je obećala u kampanji i da su građani izlagani i izvarani. Kako je rečeno na konferenciji za medije, oni su tražili odgovor na pitanje zašto je tako loša situacija sa infrastrukturom u našem gradu, a prema rečima šefa odborničke grupe koalicije SPS Jedinstvena Srbija Đorđa Pavlovića, došlo se do toga da je glavni problem u ljudima koji treba da donose najznačajnije odluke za grad. Osim onih ljudi koji su na najvišim funkcijama u gradu, a to su naravno gradonačelnik i njegov neposredni kabinet i ljudi, saradnici sa kojima radi, mi jednostavno ne možemo, a da ne detektujemo da je možda i ključni problem u okviru gradske uprave, to konkretno u okviru odeljenja nadležnog za poslove infrastrukture, na čijem je čelu, kao što vrlo dobro znate, i to je opšte poznata činjenica, je gospodin Branko Vuković. Trenutno stanje sa infrastrukturom u gradu je direktan rezultat njegovog rada. Kakav je rad, takvi su i rezultati. U centralnim gradskim ulicama vrlo lako ćete izađati iz ove zgrade, to nije tako daleko, u Pantićevoj, u ulicama na Petom puku su rupe, udarne, koje se zasipaju nekakvim šljunkom, peskom, šta je ono, ne znam, ni sam pošteno rečeno, koji se jako brzo izbaci iz tih rupa i to je jako opasno, ne samo za da može oštetiti vozila, nego može i najozbiljnije ugroziti i bezbednost saobraćaja na ulicama u našem gradu. Tako da mi smatramo da je najveća odgovornost na gospodinu Branku Vukoviću i mislim da i ovo je još jedna prilika da ga pozovemo na odgovornost. I ono što možemo da poručimo je da gospodin Vuković, umjesto što se bavi verskim pitanjima na teritoriji grada Valjeva, mislim da bi trebalo mnogo više pažnje da posveti onome što je njegov posao, a to je upravljanje odeljenjem za infrastrukturu i upravljanje infrastrukturom grada Valjeva. Podsjetit ću vas, to odeljenje je nakon gašenja direkcije povuklo sve zaposlene ili najveći broj zaposlenih upravo je otišao u to odeljenje, radi se o 18 zaposlenih, uglavnom su to lica koja su, da se tako izrazim, tehnički obučena, dakle, ili inženjerski kadar sa najvišim, dakle, fakultetskim zvanjima ili višim zvanjima, dakle, odgovarajući struka koje imaju potencijal i imaju način da rešavaju probleme i rešavali su ih u nekim ranijim periodima manje više, uz naravno izazove koje uvek postoje, sa dosta uspeha. Mi se danas pitamo čemu to odeljenje služi, šta uopšte radi. Najmanje su tri stvari. Prvo, ti ljudi više ne mogu da projektuju. Nije im dozvoljeno, zakon to zabranjuje. Ne mogu da vrše stručni nadzor. Takođe im zakon to zabranjuje. I odeljenje ne može da bude upravljač puta, što je ključno pitanje.
ono što se ovde stalno postavlja pitanje, koje smo mi stalno pokušavali da stavimo na dnevni red, da skrenemo pažnju, jeste da ne postoji upravljač puta, odnosno odgovorno pravno lice koje će na odgovarajući način izdavati dozvole za prekopavanje, za radove, za intervencije na ulicama i koje će biti odgovorno za sve ono što se dešava na ulicama i putevima na teritoriji grada Valjeva. Mi postavljamo, dakle, pitanja ko će, kada i na koji način snositi odgovornost za ovako loše stanje na putevima, ulicama i ostalom i sa ostalom infrastrukturom u gradu koja, dakle, je neodržavana, koja je u takvom stanju da je ugrožava bezbednost, da ne kažemo i život sugrađana i koja nanosi ogromne materijalne direktno štete građanima i gradu Valjevu. Pala je prva klapa filma i 12 epizoda serije Oluja koja se snima po događaju što predstavlja jedan od najvećih zločina nad srpskim narodom od Drugog svjetskog rata. To je prvi put da domaća kinematografija obrađuje temu stradanja Srba u pogromu iz 1995. godine. Ekipa glumaca sastavljena je delom i od onih koji su doživjeli Oluju, ali i prebegli iz građanskim ratom zahvaćenih područja poput Davora Janjića, koji je početkom 90. godina prošlog veka izbjegao iz Sarajeva. Pitali smo da li je i koliko sopstveno iskustvo uticalo na ulogu koju nosi tokom čitavog filma. Nema, zato jer ja sam to zaboravio i mislim, zaboravio sam to. Jedino, mislim, ovaj karakter je svevremen, on nije vezan za naše ratove, nego za naš karakter više. Radite na podacima koji su vam dostupni, ono, postoje snimci, postoje pisana dokumenta, postoji čak i jedan dio moje dalje rodbine koja je prošla kroz to. Što se tiče knjige snimanja, do kada ćete biti ovdje ovim krajevima? Znači? Biću do kraja, mislim, do kraja. Ja mislim da je do oktobra snimam, tu negdje. Glumac Jovo Maksić odrasta u Kninu i u tom gradu živeo do progona Srba iz Hrvatske. Mi danas i kuburimo sa dobrim scenarijem i sa dobrom temom i tako, mislim dobrom pod navodnicima naravno. Ovo su nesrećne teme koje nažalost, ajde kad su se već desile, su plodonosne za filmsku industriju i pogotovo i za serije. Mi ćemo raditi i film i seriju. Tako da je onaj, to je jedan deo istorije koji, eto, kako da vam kažem, ja ga se sećam kao, eto, protagonista toga svega, sećamo se svi mi i onaj koji nije, i ovdje u Beogradu i u Srbiji, ljudi koji su to gledali sa neke distance, su proživljavali u nekom obliku sve to što smo i mi odozdo ljudi to. I isto tako, nemam ništa protiv da to radi i druga i treća strana, jer to svačija rana najviše boli onoga čija je. Tako da, zašto ne bi rade i drugi, zašto ne bi mi radili? Jer nije ovo sramota, sramota je ako ćemo gledati šta su učinili od nas, ali smo mi najmanje krivci. Običan narod je najmanje krivac, kao i uvek. Zapravo oni su tragedija, i jedna, i druga, i treća strana proživjeli s tragedije. Mi smo počeli opre jednu godinu dana da radimo, a tema je bolno odavno. I mislim da je odavno trebalo da se uradi, ali eto, zahvala sam uopšte što radimo i sad to. A možda je bolje sa neke distance malo, da kad prođe vrijeme, kad malo nas sve legne, da se bavimo tako bolnim temama. Mi odavno nekako se ne bavimo uopšte našim žrtvama. Evo, posle 70 godina smo prvi put napravili film o Jasenovcu. Prosto nekako zanemarujemo naše, stalno gledamo neke tuđe stradanja, nikako svoje. I mislim da je ozbiljna tema za naš narod da ostane zapisano i se ne zaboravi za neke buduće generacije. Film i serija Oluja naredna 2,5 mjeseca snimaće se na terenima Valjeva i Uba. Premijera u bioskopima biće upriličena u decembru ove godine, dok će emitovanje serije početi u martu 2022. godine. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici 7. jula slave Ivanjdan, rođenje svetog Jovana Preteče i krstitelja Isusa Hrista. Veruje se da je taj dan toliko veliki praznik da se sunce 3 puta zaustavlja. Veruje se i da voda dobija posebnu moć pa se svi kupaju u rekama, potocima, jezerima. Bilje i trave, kažu, imaju pojačana lekovita svojstva pa se bere lekovito bilje i pletu venci koji se čuvaju kao lek protiv raznih bolesti. Od nedelje na Valjevskoj pijaci ima i vanjdanskih venčića.
Vredne ruke, žena iz Valjevskog kraja pletu venčiće u koje, pored biljaka koje se podrazumevaju, upliću i razno livatsko cveće. Šta sve stavljate u njih? Ivanjska trava i žito, beli luk obavezno. Pšenicu vidim imate. Da, i to ruže, neke cveće da bude šarenije. Stavljam katarion, majčinu dušicu, nanu, korteziju. Kako ide prodaja ove godine? Je li ima kupaca koji traže venčić? Juče je išlo odlično. Juče su išli do 150, a danas 100 dinara. Ljudi dalje poštuju te stare običaje i kupuju venčić? I više. Više se poštuje nego... Narod se vraća crkvi, pogotovo omladina. Jer ovako nije dobro, pa se molimo Bogu da nam donese neki dobitak i to. Nemojte, maca, ja sam premorena, juče sam dosta... Da, kada ste ovde? Od nedelje smo počeli da pravimo, jer dosta je bilo bazara. Koje godine kupujete venčiće, je li tako? Ovi običaji su se zadržali. Ovo prve godine kupujem, zato što kod mene nisam našla Ivančicu. Da, ovu travicu nije. Nisam. A inače sami ste pravili, je li sama tako? Pravim. Šta simboliše ovaj venčić? Odmah da. Ja, radost, zdravlje. Evo lepa. Gde sve stavljate te venčiće? Na kuću? Na kuću, na kapiju. Venčiće, i šta sve stavljate u njih? Pa, recimo, ivansku travu, prvenstveno ivanska trava, pa stavljamo beli luk, stavljamo katarion, stavljamo hajdučku travicu i stavljamo cveće, kamilicu, znači tako. Šta simbolišu sve te biljke, jel znate? Šta simbolišu sve to što stavljate u venčić? Pa zdravlje, zdravlje, najpre, prvenstvo, podmladak i zdravlje. Beli luk? Pa radi uroka, naravno. Podrazumeva se, devojko. To je nešto što se zadržalo, jel tako? Jeste. Kako? Godinama se to tradicije, znači, se proizvode, pravi se venčići za... Kako je interesovanje ove godine, ali i ranijih? Pa da li... ima dosta. Ja dosta imam i naručenih, ali nisam mogla da još da stignem da ih ispletim. Znači, evo, kreće se. Znači, već počinje. Za jednog gospođe već čekaju. Znači, ja, oni odu da popiju kaficu dok ja to napravim i onda se vrate. Koliko vremena treba da se napravi jedan venčić? Pa par sekundi, par minuta, mislim, ne par sekundi, no, ovako recimo. Još treba, pošto želi gospodin da se na kapiju da se stavi što veći. Dakle, nisu svi isti, ne stavljate, jel stavljate sve biljke da, iste da, u svaki venčić? U svaki, pšenicu, recimo zob, da, hajdučku travu, svašta, katarion recimo, to je katarion, hajdučka trava, lepa šta ćemo da vam pokaže hajdučku travu, ovo je hajdučka trava, znači, to je kičica. Pičica ove godine vrlo malo ima, znači to je taj deo. Ja sami prikupljate sve ove biljke? Sama, da. Volim prirodu i tako da volim da se družim sa prirodom i to je to. Jel ima biljaka ove godine? Jel bilo problem da se nađe ove godine svega što je potrebno? Ove godine vrlo malo ima ivanske trave, ivanska trava je ovog, dragi moj. Znači to je, evo belog luka, vidite, sad imate ovde. Znači, to je naš proizvod, znači domaći beli luk, znači lično smo zasadili, sam da kažem sama, tako da je to prava stvar, pšenice, svega pomalo. Dakle, ljudi su zainteresovani i evo, rekli ste, jedan gospodin je tražio i poseban venčić da se uradi da, za kapiju. Da, malo već tako? Jeste. Gospođa koja je sad otišla da popije kafu, već je dva naručila, imam 6 komada, već su naručili, što već moram brzinske da to odradim, ima ih prilično dosta zainteresovani, ali nije to to kao što je nekad. Cene? Cene su, kako kome. Ništa nije fiksno, znači... Zavisi, to ima dosta mojih prijatelja koji s ljubavlju radim i ima, znači, od 100 do 150, 200, kako kojih. Veći su 200, manji su 100 i tako, 150 neka srednja veličina. Hvala, neću prijatno. Vas više zadržavati. Hvala vam, prijatno.
Ivanjdan se može nazvati i devojačkim praznikom jer je čitav niz rituala poveren devojkama. U mnogim našim krajevima noć uoči Ivanjdana devojke pale ivanjdanske vatre, beru cveće i trave, pevaju i pletu vence. Za ovaj dan vezuje se i početak žetve. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda u Srbiji će u sredu biti sunčano i veoma toplo vreme. Duvaće slab vetar promenljivog smera, noću jugoistočni. Najniža temperatura od 15 do 21, a najviša od 33 do 36 stepeni. U Valjevu sutra sunčano i još toplije sa temperaturama od 20 do 36 stepeni. Biometeorološka situacija je relativno povoljna. Opre se savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a od meteoropatskih reakcija mogu se javljati glavobolje i smanjena koncentracija. Zbog očekivane visoke vrednosti UV indeksa neophodno je preduzeti adekvatne mere zaštite.